Da. Dobro izbate na kada hoćeš. Pijem ko svinja, znaš. Da šta pijem? Ja pijem. Ako se evo izdeći ti tu plaći, ti došli u glavu. Nije nešto da pijem. Ono početi sa njom tu. Jesam. Lupi mi šta malo. Pa drink pogrešni. Ajde. Ajde. Dobre, da. Ajde udari. Ajde udari. Ajde. Ajde pa da vidim da li ja Dobro, Fede. te lupim jednom nogom. Pa to si rade dole. Ima tu da liđu beton. Bravo. Kuda Fede? Naši penis. Skoro sličan fotin njemu naš, a on puno gleda naš. Brze fotin. Ajde, bez reki na fotin. Mali se neće duže. Ajde udari. Ajde udari. Ajde udari. A već je. Prvo nije tako. On je meni kurac. On te stvorio, brate mi. Zvao nisi zvao, zato što je sam cijelo vrijeme slušao Darčeka na zove. Cijelo vrijeme. Ono je kao, ali ti imam bolest, sušne guma. Zato što sere. Show time. 14. Sutra ne peš, brate. Uveče. Nešto ti 6, Hoću ja na YouTube da okačem, brate.